posługa swi ljudi, odbacuje carsku krunu, ali ga je sam narod krunisao i dao ime sveti. Sa njim je naša kultura krenula putem napretka. Sveti Sava je zaslužio naše veliko poštovanje, zahvalnost i ljubav. Njegov dan se pretvorio u školsku slavu. Mi ga danas slavimo kao velikog sveca, učitelja i zaštitnika. Sveti Sava je naše veliko bogatstvo. Povodom današnjeg dana učenici naše škole pripremili su prigodan program. Srpsku crkvu, tvoju slavu na vekove.
savu, pa sad jasno razumem ovu školsku slavu. Sveti Sava, Svetosavska srpska deso, vi ste srpsko desno krilo, uzižite pravoslavlje kao što je do sad bilo. Učite se, moj Bog, slušat savjet roditelja i slaviti srpsko ime s imenima svetitelja. I danas će sa zvonika odjenuti pesma slavi, uskliknimo svi s ljubavlju svetitelju srpskom savjetu. Samo moče ide, bojče, samo, samo.
zbog Đorđa. Đorđe toliko pleti da mu šapućem, to još nisam vidio. Mora uvek da mu šapućem, čajki na času fiskulture. Đorđe kumo mene june da me posjeti da mu šapne. Pa tek onda june i preskače Kozlić. Eto, od silnog šaputanja ja više na umem da govorim glasnije. Jadan ti. Znaš što, ostani sa nama pola sata. To će ti biti sasvim dovoljno da opet glasno govoriš. Pa devojčice uvek nešto šapuću, a toga mi je dosta. Šapuću kad su dve devojčice, a kad su tri, uvek viču i ne samo što uvek viču. Tri devojčice se posvađaju dok se trepnu, a to najmanje liči na šaputanje. Stvarno, ostavi, nauči se. Ostavi samo pola sata. Naučit ćemo mi tebe da opet lepo govoriš. Pomoć u spremanju